Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Kamenički gospodin Markom, učitovan naš gostin i današnji predavač, otec Predrag Popović od Srpska pravoslavna crkva, dragi otci, direktorka na Sjesadnjena Srpska republika, gospodina Zaharija Angeleska, dragi brajke i sestri, pred se svakam da iskazame na golema blagodatnost za golemi odbrojna ljudi koji su dojdovte i na litijata i na večernata i svega za predavanje toga sveštenik od Predrag Popović, koji što, ete, ja snakam je bilo da nareću peti stanova kako naš česti redovan gosti i naš sovrat, nije tako da učestvujeme, tako će produžime da učestvujeme, so zajemni poseti nije tamo i to je ovdje njegovo to semejstvo i naše to semejstvo, vidite i svi da ostanati zajedno. Kako vas vedno u Hrista, tako i vedno u Hrista da продолжим и да живеем. А сега, Богу дава на нашиот гостин, кој што ги предава господинот отец Предраг Поповиќ, кој што ќе ја збогати вашата духовна ризница за ваше духовно и морално издигнување од Христа Господа. Отец, благословен. Zaistinu vašte se. Danas je zaista veliki dan. Dan kada smo svi u celosti u molitvi. Mitropolit je pričao o tome šta je litija, to produžena molitva. I zaista litija jeste produžena molitva, ali ne možemo da produžujemo nešto što nemamo. Da bi molitvu imali, onda kada je imamo i to u celosti, a imamo je samo na liturgiji, onda i agape, trpeza dakle ljubavi, i litija, i naša molitva, i međusobni duhovni razgovori, i duhovna muzika u stvari jesu produžavanje te molitve, to je blagodatnog stanja liturgijskog. Oprostit ćete mi, ja sam malo bolestan, ali to neće smetati da ostavim srce na terenu, što bi mladi rekli.
Danas smo se okupili u slavu Božju, prvoshodno u zajednici ljubavi, to je ono što jeste suština našeg okupljanja. Jer ovo okupljanje naše počinju u zajednici ovde, na zemlji, sa tendencijom da se što češće, kao što je otac Toni rekao, da sam ovde čest gost, a uskoro bit ću i domaći, sa tendencijom da sutra postanemo jedno i u Carstvu nebeskom. Ali ne možemo biti jedno u Carstvu nebeskom ako nismo jedno ovde. Ne možemo se tome nadati. Ne možemo, ako ovde ne slušamo duhovnu muziku, mislimo da ćemo u Carstvu nebeskom večno slušati koji anđel. Ako ne možemo na liturgiju da dođemo sat vremena, a bit ćemo na večnoj liturgiji u Carstvu nebeskom. Naša stanja ovde na zemlji već definišu naš odnos Boga i čoveka, čoveka i čoveka, čoveka i prirode. I na kraju čoveka i pale prirode. Naša večerašnja tema, ja se nadam da neću dugo, gledat ću da budem prilično jasan, jeste smirenje i moć. To sve ima veze sa ovim što smo danas pričali ceo dan, sa tim što je Vladika Marko danas pričao i Duhovit Jovan, i sa tim što smo mi činili i što smo radili. I ono ko najviše, ono što muči današnjeg savremenog čoveka, jedno pitanje koje se postavlja jasno i koje muči negde svakog čoveka u nekom trenutku, a to je šta je moć koju čovek može da posjeduje, zašto čovek ne posjeduje veću moć i tako dalje u vezi toga i gde se tu i kakve to veze na kraju krajeva ima sa smirenjem. I opet, naravno, sa Svetim Klimentom koga danas proslavljamo. Ako mislimo da odgovorimo na to pitanje, uvek i prvo počinjemo od postanja ovoga sveta. Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, po svojim licima stvaraju lik čovečiji. Pre toga stvorili su anđel, stvorio je Bog, dakle anđel. U jednom trenutku, sa jednim velikim darom, pored dara života, došao dar slobode, gde su svoj deci Božjoj data mogućnost da oni biraju da li će biti sa Bogom ili ne. U srcu jednog od njemu veoma bliski, po činu Heruvim, jedan od devetorice, po imenu Satanailo, rodila se ta želja za moć. Kroz, naravno, praoca svih grehova, gordost, zavist i želja da on bude kao Bog. Pada sa sobom povlači mnoštvo. Bog potom stvara čoveka. Takođe mu daje slobodu. I đavo mu nudi moć. I kaže mu, bit ćete kao Bogovi, bit ćete kao Bog. I opet kamen spoticanja, ta želja čovekova da ima moć. Ništa drugačije nije ni danas. Čovek, prevashodno, u današnjem svetu shvata gde je naša nemoć. Naša nemoć je na poslu, kada iznad nas ima neko koji je moćniji od nas. Kada pokušavamo da uradimo nešto i shvatimo da nam je za to potrebna veza, da su nam za to potrebne pare, prijateljstva ili tako dalje. Čovek želi da ima određenu količinu moći, ne bi li kontrolisao i, pazite, jako važna stvar, bio sigurniji u ovome životu. Sredstva
koja nam danas omogućavaju život su nas dovela do takve zablude da bez njih ne postojimo, da smo bez njih nesigurni. Samo sa njima postoji sigurnost. Evo recimo ovaj telefon što zvuči. Svi imamo te telefone, svi te telefone nosimo sa sobom, svi ih koristimo, naviknuti smo na njih. Ostalo je prosto nemoguće pomisliti da čovjek postoji bez tog telefona. Iako živimo u zabludi da mi telefon možemo odbaciti kada god to želimo. Kada malo bolje razmislimo koliko dugo već imamo telefon, da se setimo. Koliko ga često nosimo sa sobom, kada ga koristimo. Telefon se nosi u toaletu. Kad se spava, stavi se pored kreveta. Čim se ustane, prvo se uzme telefon. Umesto slavostolja, umesto knjige, prvo i posljednje što ujutru i naveče uzmemo i vidimo jeste taj telefon. On je postao deo nas. Jedan otvoreni svet komunikacije i otuđenja od ljudi sa velikom laži i zabludom da nas to čini jednim i da nas to spaja. Velika zabluda je također prenos na televiziji svete liturgije, gde čovjek kaže nešto se danas ne osjećam dobro, ja ću danas da pustim liturgiju na televiziji i to je to. Kako čovjek može da bude u liturgiji ako se nije pričestio? Liturgija upravo to i jeste. Telo i krv Hristova i narod Božji koji uzima Hrista u sebe. U nemogućnosti da budemo na liturgiji u redu. Ali danas je, čini mi se, previše izgovora u našim životima da ne budemo na liturgiji. Naš mitropolit ceo dan danas na nogama, sa svojim stanjem kako jeste i polomenim kršćima. Imao je najveći izgovor da danas ne bude ovde, on je danas bio ovde jer nije sebe hteo da izdvoji iz ove zajednice. Bez žrtve, braćo i sestre, nema ništa. Koliko mi imamo moći, dovoljno je da te stvari koje nam čine sigurnost ostavimo po strani i onda ćemo vidjeti koliko je naš nemoć. Dovoljno je da se malo razbolimo. Odmah se pokažu šta bi se desilo da čovjek ima veće moći nego što možemo da zamislimo. A zamišljamo često. Čovjek današnji zamišlja da je broj jedan, da je glavni u firmi, u gradu, u sportu, u bilo čemu. I da hodajući ovim svetom svim odaju počast i govore kako je on dobar, kako je važan i tako da. Ili da ima moći da čini čuda. Ili da ima nadljudske moći da može da radi razne stvari. Kao što su u poslednje vreme putem filmova na televiziji čoveku puni glava o tim superherojima koji imaju razne moći. Znači, da li bi mi to mogli da nosimo i kako bi mi to mogli da nosimo? To je suštinsko pitanje. Ne bi mogli da nosimo mi ništa od toga. Imate, kada čovjek dobije sedmicu na lotu, znate, to je negde otprilike san mnogih ljudi. 90 i ko zna koliko procenata ljudi maštaju o tome da dobiju sedmicu na lotu, iako ne igra po to. Do sad se pokazalo da je to prokletstvo i da su ljudi koji su dobili sedmicu na lotu posle toga mnogo prokletili, izvršili samoubistvo i tako dalje. Razveli se od svojih žena, od svojih brakova i svega od toga. Jer su dobili više nego što mogu da ponesu. To upravo nas Gospod čuva od toga, jer
svakakvih vrsta problema, svađa, prijatelji otpadaju. I onda se mi pitamo šta se ovo dešava i kaže jedan, dok nisam krenuo u crkvu, sve mi bilo dobro. Od kako sam krenuo u crkvu, meni život katastrofa. I nemali broj ljudi dolazi sa tom pričom i kaže, oče, ja ne znam što dešava. Jedna žena, mnogo je, ali jedna žena došla u crkvu i za vreme liturgije je se osvestila, kaže, bilo je mnogo loše. Izašla je napred i kaže, ja više u crkvu ne idem. A da ne pričam da je imala problem sa nečastivima, da nije ni znala, nego je blagodat Duha Svetoga na liturgiji počeo da otkriva u njoj njeno isceljenje, što je mitropolit rekao, ako dođe čovjek iz slomljenog srca i depresivan i bilo kakvog stanja i bude na liturgiji, njegovo isceljenje počinje. Ali čovjek je navikao da u svom životu nema nepredviđenih stvari. I onda se boji promene i onda se povuče. Kada krenemo kroz grad, pa vidimo čovjeka koji ne veruje u Boga, vozi dobar auto, ima dobar posao, ne znam, na položaju neko. Ti krpiš kraj s krajem, pa nikako, pa gledaš, pa razmišljaš, pa se javi zavist, pa se javi pitanje. Bože, kako je to ovaj tako loš čovjek, zna se. A ja, eto, dobar čovjek, pa se trudim, a meni ništa ne ide od drugo. On se zna čiji. I dobio je to i to mu je na propast. Nije mu na stisnjenju. I Gospod čeka da se on obrati, ali ne radi se sad o njemu, radi se o tebi. Tebe Gospod oblikuje, tebe Gospod uči. Jer vidite, kada to vam je i u medicini tako, kada imate nešto loše, vi to gledate da ostavite apsolutno do kraja, da očistite svu gangrenu i onda da krenete. To je isceljenje potpunog bića. Jer tako će biti u Carstvu nebeskom. Ne može u raj da uđu slabosti. U raj ne može da uđu prljavštine. A šta da ja radim kad sam ja ceo prljav, ceo u gangreni, pa stanem ispred rajskih vrata, pa hoću da uđem, a oni krenu da delju od mene sve, pa na kraju od mene ništa ne ostane. Zato sam ja valjda na liturgiji ceo život. Zato ja dozvoljavam da me evanđelje liturgije menja, da te promene u meni sazrevaju, da raste. Ne bi li, kada stanem pred vrata raja, što manje mene ostalo ispred? Da ne ostanem ja kao one devojke, zaista ja vas ne poznajem, one lude devojke. Ja ne znam ko ste. Još time pre, ako smo bili na liturgiji i znali istinu, a namerno vladali. Taj tamo što to vozi, on jadan istinu ne zna, on Boga ne zna. Kada čitamo žitija, vidjet ćemo da svetitelji su poticali najčešće iz bogatih porodica i upoznali su dubinu, što kažemo, tog siromaštva i odrekli se toga i krenuli za Bogom. Ili su pak bili veliki grešnici pa su se pokajali i krenuli za Hristom. Potrebna nam je ta dubina. Dakle, naša moć, braći i sestre, ona ima svoje lestvice. Ne može da dođe ako mi za to nismo spremni. To se zove izrastanje. To se zove uzdizanje ka Gospodu. A to, izvidjet ćete, bez krsta ne može. Bez problema ne može. Gospod nas bukvalno ubija lošo nama i vaskrsava nas konstantno celog života. Do konačnog ubistva svih naših loših dela, misli, reči, potreba, ajde tako da nazovemo.
Danas smo pričali o tim navikama koje ćemo uneti sa sobom u Carstvo nebesko, ako do toga dođe, ali te loše potrebe koje čovek ima, na koje čovek naviknu, ne mogu ući u Carstvo nebesko. Zato kažem, ako nismo navikli ovdje da budemo sa Bogom, u duhovnoj pesmi, u liturgiji, u zajednici sa ljudima, zašto očekujemo da će u Carstvu nebesko da budemo zajedno? I sa Bogom i sa drugim ljudima. Dakle, ovdje život naš je jedna priprema za Carstvo nebesko. Ko se zašto sprema, on to životom svojim i delima pokazuje. Kako to da je Klimen imao, da kažemo, moći, kao i mnogi svetitelji? Nije to dolazilo od njega, to je dolazilo od Boga, a Bog mu je to dao jer je on to mogao da nosi. Kako je mogao da nosi? Tako što je 100% sebe dao Bogu. I kad čitate Žitija, vidjet ćete jednu jako važnu stvar. Jer nisu važno to kojim su mukama oni mučni. To je, braće i sestre, kaže se mučenički venac. Venac dolazi na kraju. Pre toga imamo noge, imamo ruke, imamo telo, imamo sve ostalo, pa tek onda dođe venac. Pre toga moramo život da damo Bogu. Da živimo da bismo umrli. A mi niti živimo, a maštamo o tome, pogotovo mladi hrišćani koji uđu tek u veru, pa čitaju Žitija, pa onda krenu da razmišljaju o tome kako bi oni voleli da daju život za Boga, to je da umru za Boga, a nisu ni živeli za Boga. Prijatelju, polako. Hajde prvo da živiš ti za Boga, pa ćemo umirati lako, pusti to. To nije u našem rukama. Ali život jeste. Primetit ćete u tim Žitijima jednu zajedničku stvar kod svih svetitelja. Da su oni svoj život odredili Bogu. Ali, braćo i sestre, šta to znači? To znači da je njihov život postao služenje Bogu. To je život. Posao njihov je mesto gde će oni služiti Bogu. Grad njihov u kome žive je grad u kome će oni služiti Bogu. Porodica, prijatelji su oni sa kojima će oni služiti Bogu. Na različitim poslovima, na različitim gradovima, u različitim porodicama, među različitim prijateljima i neprijateljima, mi smo od Boga pozvani da tu, na taj način, služimo Bogu. Kada prihvatimo da je to misija naša i da je naš život zaista Bog i odnosan je. Kažem mi mitropolit, mi smo poradili veliku stvar, a ne kažem najveći deo svog služenja, a najveći deo uzdizane slobode. Verujte mi kad vam kažem da to zaista jeste tako. Kada čovek onoga trenutka odluči da će biti revnosan kao vernik svom ocu, Bogu, mi smo radili više od pola posla. Evo da Bog preuzima. Onda će na Bog slati probleme za kojima ćemo se suočavati. Zbog čega? Zato što nas takvi problemi, ali mnogo veći, tek čekaju. I sve do trenutka dok se mi ne budemo nosili sa tim malim problemima, naš rast neće biti nastavljen. Zaboravite, nema uzdizanja, ali nema ni moći. Onda nema ničega. A šta je moć u pravoslavnom smislu? Moć je blizina Božja. Jer mi moći nemamo, samo moć ima Gospod Bog, tako? I kroz nas, od njega kroz nas, sve ostalo. Pa zašto se mi molimo? Znate koliko puta, evo svako od sveštenika ovde koji je, možemo da posvedočimo da kada smo čitali molitvu, Bog nam je uslišio molitvu. A znate koliko se puta desilo da smo čitali molitvu i da nije uslišio? Jer ne
ništa o tom čoveku, Bog zna. I moje nije ni mnogo da razmišljam, moje da se molim, a njegovo je da to ostvari, njegovo je da to da ili da ne da. Mnogi ljudi dođu u crkvu za koje bi ja rekao, Bože, ove ljude treba da pomogneš. Ovo su baš napaćeni ljudi i Bog im ne pomaže. I čuti. I neće da im odgovori. I sve smo probali, ma ništa. Ne mogu da nateram Boga da im odgovori na molitvu. A dođu neki Bože sačuvaj. Jer kaže, molitve nisu dostojne da uđu u crkvu. I dešavalo se, moram to da ispovedim, rekao, ajde da pročitam molitvu, da ne bude da nisam. Ja onako pročitam molitvu, zbog kažem bez veze, molitva nije nijedna molitva, nije bez veze, ali pročitam molitvu ne sa tolikom srdačnošću kao što sam kod ovih ljudi i ovdje. I ja sam se češće ne razumijem o čemu se radi. I onda sam posle shvatio da i ne trebam da razumem, nisam ni to pozvao da razumem. Jer sve dolazi i potiče od Gospoda, on je izvor. I on zna kada će šta kome da da. Dakle, ako niste dobili to zašto se molite, znate da još niste spremni da to nosite. Da to još nije dobro za vas. A mi na kraju krajeva tražimo šta je dobro za nas i za naše spasenje. Onda, nismo mi sami, pazite, drveće u prirodi je povezano. Kad isečete jedno drvo i ostane panj, svo drveće okolo pruža korenje svoje prema njegovom korenu i hrani ga. I jedan panj može dugo godina, decenija da ostane živ, zahvaljujući tim sokovima života koji šalju drugo drveće, to se sažalilo na njega i pomažemo da ono opstane. Korenje drveta je vezano, dakle, kako mi da ne budemo vezani? Više se čak ne radi i o tome da li sam ja spreman za to što tražim od Boga, da li možemo spremni, da li su moja deca spremni, da li su moji roditelji spremni. Znači, ne mogu ja sam napredovati prema Bogu. To vam je kao da krenemo zajedno sa cilja da trčimo jednu trku. Usput se pridružuju. Ja sam krenuo sam, bio sam mali. Pa se pridružila žena, pa onda su došla deca, pa onda su došli prijatelji, pa sad trčimo. I ja sam se izdvojio od svih njih i otišao daleko. Ne možemo. Ako već imam više snage nego oni, ja ću morati više napora da uložim, da ih poguram, a ne da ih ostavim na ovom samom. Često puta naše želje su veoma sebične i tiču se samo nas. Istina je, mnogi ljudi glume i nisu iskreni ni prema sebi, ni prema ljudima sa kojima su, ni prema sveštenu. Bog zna svačije srce i on zna šta je istina, a šta nije. I onda Bog ne da. Živi čovjek, ima ženu, ima decu, ima kuću i tako dalje, ima svoj posao. I on sad živi takav život i kad ga pitate kako je, on kaže da je on zadovoljan, da je on srećen, da on ne bi ništa menio. I ko je tu umešao konce, ja ne znam, ali svakako s Božjim dopuštenjem njemu krene posao da ne zna šta će s parama. I dobije pare, razvede se do žene, nađe mlađu, počne da živi život, okrene ga za 180 stepeni. I pitaš ga kako si sad kada se živi. Znači da se folirao. Da on istinski nije volao svojim suprugu. Dođe ti mlađe, dođe ti lepša, pa ti stane, pa ti se ponudi. Kaže, to gre da se odbije. Pa napraviš preljubu. Da li istinski voliš svoju ženu? Da li voliš svoju decu da daš život za njih, bez nikakvog razmišljanja? Sinoć sam baš gledao jedan video gde otac ostavlja poruku ovako u ulazu koćela svom sinu, daje mu svoje srce.
Dete će umreti, nema donatora za srce i on svoje srce daje svom sinu i ostavlja mu posljednju poruku. Odlazi na operaciju i umreće se koji se nikad nije probudio. Ja čak ne znam da je on vernik. Ja čak ne znam da li on veruje u Boga. Ali on voli svoje dete. I kaže, slušaj svoju majku i ostavlja poruku koja je zaista neverovatna. Mi tako moramo, braći i sestre, da volimo Gospoda, Boga našega. A kroz Gospoda da volimo jedni drugi. Moramo da se volimo. Kakva je moja molitva ako ja njega ne spomenam na liturgiji? Šta je ta moja liturgija? Ja se foliram, ja sam samo da jedan obučen, pustio sam sebi bradu i natakao ovu mantiju na sebe i sad ja sam, ne znam, sveštenik. Sveštenik mora da bude iz ljubavi, prvi u ljubavi, prvi u veri, prvi u nadi, prvi u radosti. A da tek onda očekujem to u drugu. Pogledajte svetitelji, Sveti Ignjatije, osudili ga, ovi dolaze kod njega i kažu da će da ga spasu. On ih preklinje, nemojte mi uzimati moje stradanje, molim vas. Ja verujem u vašu ljubav. Ja znam da me volite, ali molim vas, ostavite mi moje stradanje. I on ide prema svom pogubilištu, radostan i srećan propoveda, ostavljajući sve bez teksta. I stradava tako što ga bacaju lavovima. A mi malo se razbolimo, gotovo. Malo nam nešto smeta kod naše žene ili kod našeg muža, gotovo. Više vremena provodimo na telefonu nego što provodimo sa svojom porodicom. U crkvi nismo revnosti uopšte. Mi mislimo da je naša molitva u kući, ako uopšte imamo tu molitvu, jer verujte, ne možemo. Ta molitva će vremenom pasti, laže nas, nečastivi, lukavi. Ja imam, kaže, jedan čovjek, ja imam, kaže, svoju molitvu. Rekao, dobro, ali nećeš ti u raju tamo moći da odeš tamo u ćošak i da kažeš, znate šta, ovi anđeli mnogo vrate me smaraju, nešto leta funkcionalno, nešto pevaju, kako su napolni. Ovi ljudi su isto, idem ja da se sklonim u neki ćošak tamo, pa ću ja da se molim sam. Čoveče, rekao, to je, počinjemo dakle, Gospod je rekao, da su dvoje, troje ime moje, ja sam tu, jer si ti tamo, gde si ti, gde je Bog? Ne, kaže, imam ja tu ustanem, ja to pročitam ono i tako dalje, za liturgiju, kad imam vremena ja odem, sve je ređi bio na liturgiji, posle par godina kad se ga sreo, ma kak je psaltir, kako je molitva, nema toga ništa. Oni živi dalje u zabludi da je pri Hristu. Zašto vam pričam sve ovo, braći i sestre? Pričam vam zato što sve te vaše želje, koje su želje srca vaše, koje ja ne znam, koje znate samo vi, često puta ni vi ne znate, ali želite, šta god daje, nećemo sada da nabrajamo, vi znate šta želite. Često puta bi to, da nam sada Bog to da, bilo na našom pogiba. Čovjek kada bi dobio moć u ovome svetu da bude broj 1. Recimo, evo, imamo sada đakona i đakona postavimo da bude vladika. Urbi su bi nas. Urbi su bi nas. On sad ima moć, sad ću ja valjda da učim kako to treba, pa da vidiš. Smeje se to znamo. Dakle, nisi prošao čoveče, nisi se pripremio za to, nisi naučio da trpiš, nisi naučio ništa. A često puta moći želimo iz namere da se osvetimo. Kad bi ja imao, kako bi ja njemu ili njoj pokazao. Ja bi njih naučio. Svetitelji to nisu radili. Pazite, Sveti Nektar Eginski, koliko ljudi je iscelio i od raka i od svega, sam se od raka raspao. Kako se ne pitam, čovječ su radili. Pa Sveti Kliment, koliko puta čovjek, njegov život je bila misija prema
Bog, on je služio ljudima, on je služio Bogu služeći ljudima. Njegova želja je bila samo da bude sa narodom, on je bio misionar, to je bio njegov život, sve pre toga, posle toga bilo je radi toga. Zato mi njegove mošti celivamo. A gde je tu naša žrtva? Sad, i konačno, kada smo videli o tim našim željama da su varalice i da mogu žestoko da nas prevare i otraju zabludu, sada i onda ćete naći smirenje. Ne ide drugačije smirenje. Ljudi ne znaju što je smirenje, ljudi pojma nemaju što je smirenje. Ovaj svet nas ne uči uopšte što je smirenje. Mi mislimo da je smirenje mir, tišina. Pa onda tako nas recimo uči budizam, koji je veoma popularan danas u svetu, pa mladi idu da meditiraju. Tako što će da nađu negde neku prirodu, negde neki kamičak, negde neki proplanak, negde neko drvo, i onda će da zauzmu svoju pozu i oni su sada privati. Dođi kući, žena ti da jedeš moranivu i poludi. To je gde si našla moranivu, pa ti zna da je to jedan. Ili brokoli, recimo, što da smati Magdalina hrani sa tim. Imaš, čovječe, treba da imaš smirenje da jedeš moranivu i brokoli, da ne pregovaraš. I upravo u tom budizmu se javlja ta varka. I svi ti koji su krenuli da meditiraju, smireni su samo dok meditiraju. Čim prođe njihova meditacija i krenu u narod, kreće njihova nervoza. I njihova želja da se što pre odvoje od drugih ljudi i da se vrati meditaciji. To nije smirenje, nemojte nekom da slažu. Nije smirenje kad vi u vašoj kući upalite svećice u onim lepim lampama, crkvicama i tako dalje. Kad upalite kadionicu, pogledajte kuću i kažete ja, Bože, hvala ti i tako dalje. Smirenje nije okolini. Smirenje, braćo i sestre, prihvatanje volje Božje. Kako god radi. To je smirenje. I sve vrline, počev od ljubavi, preko smirenja, izsijavaju. Bez istinskog smirenja čovjek ne može da dobije nikakve vrline, nikakve moći, niti bilo šta. Kad čovjek ima istinsko smirenje, da podnosi sve što mu Bog daje, onda može da ih dobije moći. I neće zloupotrebiti te moći koje dobije. Nego će davati ljudima, zabadavati, dobri ste zabadavati. Ako čovjek nema u sebi tu vrstu smirenja, onda je sve laž. Recimo, imamo problem, Bog nam je dao problem. Bog nam je dao tog neprijatelja na poslu koji nas maltretira. Da kroz njega naučimo da trpimo, da se smiramo, da prihvatimo to. I vi prihvatimo. Šta ćemo sad? Idemo na veći nivo. Sad će doći dvojica, neprijatelja, druži se, oni proti tebe prijatelji. Pa svetitelji naši nisu samo bili po zatvorima, šta kaže apostol Pavle, koliko puta je bio i pričao, šta mu se sve izdržava. I progonili ih iz zemlje, napadali ih sa svih strana i sve su prihvatili sa smirenjem. Znate li vi, pazite sad, mi kada mislimo o svetiteljima, mi mislimo njima kao neka vrsta polubogova. Dođe apostol Pavle, ujede ga zmija na trovnicu, njemu nije ništa, on baci tamo do zmiju. Ne znam, prođu tamo, vidi mrtvaka, on vidio ga s prstom. Ako njemu ima moći, čudo. On je takav odnos stvorio sa Bogom, da on zbog toga nije uznemiren, ugrožen ili tako dalje. I Gospod odgovara na njegove molitve, jer on ima smirenje. Apostol Pavle ide da propoveda, ni manje ni više nego doživi brodolom. Čoveče, brod udari u stenu i svi se potope i koliko njih se podavi, on izvuče jednu živu glavu. Neko bi rekao, apostol Pavle, kako ga anđeli nisu nosili, kako su pogodili tamo tu stenu.
Krenemo na liturgiju, probuši se kuma, ajde nije baš ko prodolno, ali ima nešto u tome. Iskušenje, druže, prihvati to. Zovneš prijatelje, kaže, znaš šta, dođi po mene, idemo na liturgiju. Ne dozvoljavaš da te to omete, ne dozvoljavaš da te to odvoji od Boga i od drugu. Onda će, verujte mi, kada tako prihvatimo stvari oko nas, krenuti sve veće iskušenja. To sam vas uspešio. Ali ta iskušenja tog krsta vode do vaskrsenja, vode do bližeg odnosa sa Bogom. Onda uzrastamo kao porodica, jer to je važno, ta porodica. Vi ste mladi ljudi, gledamo sada, i vezani ste porodičnim vezama jedni sa drugima. Mi smo male crkve, skupljene u veliku crkvu. Kao što su i ova crkva, koja je već skup malih crkava, jedna od crkava koja postoji u ovom namestništvu, pa u eparhiji, pa u pomesnoj crkvi, pa ta pomesna crkva je jedna od crkava koja čini jednu veliku zajednicu, svih crkvenih zajednica, planetarnu zajednicu, na kraju krajeva. Jedno sazvežđe malih crkava, kao kada uzmete naše zvezde, pa razumirate, pa dobijete univerzum, pa ne znam, ovo, sve tako. Tako nas je Gospod satkao za večnost, ali ne sami. I mi danas, verujte mi, ovo ne pričam za džabe, imamo velikih problema, veliki broj samoubistava, veliki broj ljudi koji su sami. Momci ne mogu da su žene, devojke ne mogu da su daju. Kad se i uzmu da imaju decu, neće, hoće malo da žive. Pa onda kad više im se ne živi, oni naprave dete. Pa ako se onako ne dođe drugo, i onda posle ne znaš šta ćeš, ne znaš gde ćeš, ušao si u ulogu oca, u ulogu majke. Ja i danas ne mogu da verujem da sam se oženio. Pa vidim decu i učiju u školu. Ali prihvatiš, to je tako, sam sebi si mlad, sam sebi si mali, sam sebi si nekako još nov. Onda vidiš da su ti deca ljudi, pa znači da su ti mator. A još uvijek je želje kao kad si bio dete. I onda se setiš ono apostol Pavle što rekao kad sam bio dete, razmišljao sam kao dete, sad kad sam odrastao, bacio sam sve što je detinje, ozbiljio sam se. Prihvatio sam svoju ulogu, da je moja životna uloga služenje Bogu. Ništa nije drugačije ni mitropolitu, ni patrijarhu, ni svetitelju, ni vama, ljudima. Mi smo svi pozvani da služimo Bogu kroz Boga, a služit ćemo Bogu kako, braćo i sestre? Služit će jedni drugima. Prvashodno na liturgiji, a posle litijajući kroz nas život. Produženom molitvom kroz naš život. Žena se spašava poslušanjem prema mužu. Ako je muž zaista onaj koji treba da bude, onaj koji je poslušan Hristu i kome je život Hristus. Najbolji primjer toga vam je sveštenik i popadija. Popadija se spašava tako što poštuje i sluša svog muža, kome je život u stvari Gospod Bog. Imamo to u priči komunara, kada žena traži od Hrista, daj mi vode da pijemo, kaže ti zovi muža. Zovi muža. Apostol Pavle i kaže tamo u ovoj poslanici što čitamo na venčanju. Žene, budite poslušne svojim mužima. Dakle, uvek postoji neka hijerarhija. Ja pak sam poslušan svojim episkopima. Episkop u saboru. A jedan sabor jedne pomisne crkve je veća i tako to ide. Na kraju samo mogu. Dakle, braćo i sestre, da nekako to pokušamo
pokušamo da stavimo poda sve, da smo mi bića zajednice poslani na podvig smirenja u ljubavi, veri i nadi. I kroz to sve ćemo dobiti. Ništa mi neće paliti. I malo i Bog nas gleda ko malo voda da planu. I verujte, onoga trenutka kada to budemo imali, ništa nam drugo neće biti paliti. Verujte mi šta vam kažem. Kada to imaš, ništa ti drugo nije potrebno. I doći ćete ako dođete do toga, a ja sam siguran da će mnogi doći do toga. Samo ako odlučuju da to tako bude. I da za početak nedelja je dan kada oni mnogi dobiju. Za početak je to dobro. Posle Bog preuzima korminu našeg života. Sami ćete se sebi čuditi kako više ne želite stvari koje ste preživali. Kako ste puni radosti, puni sreće bez ikakvog razloga. A niste bili na moru najskupljem moguće koje ste maštali od imate. Niste dobili auto koji ste maštali od imate. Niste dobili posao s kojim ste htjeli da drugima natrljate nos i tako dalje. A vi ste srećni i zadovoljni. To je blagodat. U suprotnom, desit će se ono da čovek tu želju koju ima prema Bogu, pratite me sada, evo završavamo, još malo, da tu želju koju čovek ima prema Bogu, a zbog svoje kukavičluka, u drugim stvarima nađe sigurnost, kao što su finansije i ostale neke stvari, položaj i ostalo. Kada dođe trenutak da bira između Boga i toga, on će izabrati Boga. Jer se previše vezao za taj materialistički duh, koji nas na kraju krajeva ipak sasvim drugačije vodi kod Hrista. I zato je onaj čovek koji je došao kod Hrista, onaj bogati mladić, rekao Hristu da on sve poštuje i sve radi i kaže šta mi još treba da bude savršen. Znači on ima tu želju da bude savršen. On ima tu želju za potrebu za Bogom. I Hristos mu kaže prodaj sve i pođi sa te. Eto vidite, poznaje srce čovečije. Ko zna šta bi apostoli pričali i nabrajali, ali Gospod upravo zato. Taj evanđelje nam upravo svedoči to. I on ode tužan zato što je bio vrlo bogat. Što je mitropolit rekao, veliko je bogatstvo u našega Boga. Nismo svesni šta uzimamo. Mi smo postali siromasi onoga trenutka kad smo uzeli sigurnost ovoga sveta koja nas sigurno vodi u propast i ne pruža nam nikakvu sigurnost. I odrekli se Hrista koji je jedini koji nas čeka u večnosti. Koji je jedini životodavac, koji je jedini davaoc svega dobroga. Mi smo sebe odlučili toga. Postajemo nesigurni, postajemo bojažni. Čovjek kad ima mnogo para, on se boji svega, on misli da će svi da odruju, misli da će svi, on se boji posjeti. Pajs je govorio o tome, čovjek postane gadniji, neće sada pije iz ove čaše, to su pripali neko pred njega, on će da sotre. Jedan čovjek koga ja znam, on je skakao iz aviona dok nije postao milioner. Posle kaže da vam posla. Sad kad sam postao bogat, pa da skačem sad. Da vas sam počeo da živim. Gde ti je život bio pre toga? Nisi pre toga živeo. Pre toga se polirao, to je bilo što je morao. Sad živi. Znate kako živi? Doktor mu dolazi zdravom 3 puta na mesečno, pa ne zamenja krv, pa proverava sve moguće organe, sebi i kako da ne živi u strahu, živi u zatvoru. On je sam sebe osjetio života. To je težak i mučan život. To vam je život bez Boga. A kad imate Boga, onda dajete sebe. Ali slušajte, bezrezervno. Sveti Porfirije to govori, dajte sebe Bogu. Potpunosti. Budite umorni. Nemojte da stajete nikada. Dajte se u celosti. Supruge,
Da li možete reći sebi da ste u potpunosti dali sebe za svoj brak i svoj muž? Da li možete u potpunosti reći da ste te žene prigrlili i da ste im dali najbolji mogući život koji možete da date, ispunivši sve njihove potrebe na prvo mesto duhovne, pa onda sve ostalo? Roditelji, možete li da kažete sebi da ste današnji dan potpuno posvetili deci svoje? Znate koliko sam ja bio srećan? Malo. Što mi je da plačem u Litiju? Jer sam pogledao u Litiju i vidio sam moje sinove. Kako ovaj jedan nosi ribit, jedan nosi bajke. Moju čerku, moju suprugu i moje prijatelje koji su došli u ovoj stvari. Ako to nije uspeh, da tu ljubav moju prema Bogu prenesem na moju decu, šta je uspeh? Šta, da im ostavim kuću u kojoj oni možda svakako neće živjeti, pa ako živimo u Kruševu i znate koliko ljudi je otišlo da. I sad da date neku kuću, neće da doći da živi ovdje, on će da ide da traži neku sreću, negdje kod neće. Šta da ostavim nas osim toga? Pazite, taj moj sin, Pavle, taj mali, on ide sa mnom svuda da ide, on služi svuda da ja služim. On ide u Litiju, po Kruševu, generacija njegove dece, oni pomenemo šta je Litija. On ne znaju šta je vladika, šta je pop, šta je liturgija, ne znaju to ništa. On to već sve zna, koji stihar danas je svetiteljski praznik, crveni stihar, bogorodični, to je ovo. On raste u tome. U jednom trenutku čovjek se samo povuče, oni ostvaruju svoj odnos sa Bogom, svoj ličnosti odnos sa Bogom. U početku kad imaju kroz mene, ne mogu da ga imaju drugačije. Kao što u početku se rađa čovjek sa ocem i majkom i mala beba kada izađe iz utrobe svoje majke, ona se smatra jedno sa majkom. I tek kad je majka uzme, ona smatra da je ponovno u stomaku, da je jedno. Ona ne smatra sebe kao biće odvojeno. Ja sam to pričao ljudima. Ljudi kažu, ne možemo, kaže oče, da razumemo kako to izgleda, Otac, Sin i Sveti Duh. Njih trojica, jedan Bog, a trojica ih ima. O čemu se tu radi? Pa evo, trudna žena. Ja kažem, žena sa srca dva. Ima dve duše u sebi, ona u tom trenutku. Ona je jedno, a opet različito, ne sliveno, a opet jedno. Malo srce kuca za sebe, majčino kuca za sebe, jedno drugo hrane, jedno drugome daju te sokove, te vitamine, to sve. Majčin porodični život utiče na dete. Majka, grudnica, dolazi u crkvu, ona pričešćuje svoje nekršteno dete. Kroz svoju krv dete već u utrobi svoje majke prima pričešću. Koja je to tajna? Rađa se telo, a mi je kroz liturgiju krštenjem rađamo Duhom Svetim. I onda sa roditeljima deca idu u crkvu, postaju jedno, onda se odaljavaju, onda u crkvi prave odnos sa malom decom koja su u crkvi. Pa kroz tu malu decu sa ostalima, pa sa sveštenicima, pa svem ostalima, na kraju raskusama. Dakle, braći i sestri, ni deca ne mogu da imaju odnos sa Bogom ako njih ne mogu se Bogom. Mnogo puta na dečije nejaka pleća padne na to da svoje roditelje privedu Bogu. I onda im najveći neprijatelji upravo tog odnosa među njih i Boga predstavljaju njihovi najbliži. Ja znam, imam dosta prijatelja koji su saopštavajući roditeljima koji su inače liturgijski i crkveni, saopštavajući im da će biti u manastir, ovi su ne otnovi od Boga, nego su pretredni da će da ubiju. Bolje da ga nemam, nego da ga imam da idu u manastir. Liturgijski čovjek. Koliko smo mi zaista iskreni u tom odnosu, to će život proveriti. Ne bežite od iskušenja i od vašeg života.
Ne maštajte u srcima vašim, ne nosite razne želje koje nisu dobre za vas, za vašu okolinu. Ostavite se želja. Đavo nas prikaša, garepu nam daje, trčat ćemo, nikad nećemo stići za njom, ne do Bog da stignemo za njom, izginut ćemo svi. Pomirimo se sa tim da smo mi deca Božja. Krenimo Gospodu u susret. Onda ćete vidjeti stvari koje niste mogli da zamislite, koje niko nije mogao da objasni. Onda će vaš život postati vaše žitije. Jer to jeste žitije svakog od nas prema Bogu. Puta čoveka i Boga. Verujte mi, to je neponovljivo. Ne postoji knjiga koja bi mogla da sastavi sva žitija ovog svijeta. Vaš život je vaše žitije. Vi ga pišete. Gospod ga obogaćuje. Podvig kroz smirenje lični, a porodični podvig. Porodično postimo, ne postim samo više ja u kući, kao dete, nego i moj otac uzeo da posti, zato što malo nama kuva posao pa suj, pa nema šta će pa mora. Ali je on to posno preneo i na kafanu, pa neće za vreme posta da pije rakiju. Taj post, taj moj odnos sa Bogom prerasta i sliva se na moju okolinu. Zašto, braći i sestre, ima toliko zla u ovom svijetu? Zato što mi nismo način. Mi nismo rešili. Kad bi mi krenuli da grlimo ovaj svijet, Hristovom ljubavlju, ne bi ovaj svijet mogao da odoli toliko količini ljubavi i vrlina. To je kada dođete u ponedeljak na posao, ozareni ovom nedeljnom liturgijom i ovome šta smo sve doživjeli, puni sreće. A tamo kolege s područnicima kaže, vi šta je to sve? Ta radost ne može da se objasni. Ali, verujte mi, proverit će vas ovaj svet, vašu veru, vašu ljubav, vašu nadu, svakodnevno vaše smirenje i onda će vam Bog davati. I ostavite želje, on zna želje srca našega i daće nam baš ono što je po našoj veri. Nešto su drugi već pre toga nosili, nego ono što ćemo samo mi nositi. I onda nam neće pasti teško problemi koji imamo, iskušenje koji imamo. Nosit ćemo ih sa radošću, sa volom, sa trpljenjem, ali sa radošću. Hristos Vaskrs. A vi ste na Vaskrs. Сакам да прашам како да... Буди гласна, како кучи кад личи. Како да се однесуваме спрема децата кои што имаат разни психички проблеми, како на пример еве аутизмот во денешно време што е нешто Како да се односи према деци? Како да го градат децата односот према Бога, на пример што не се свесни, имаат некои психички развоен проблеми, како на пример еве аутизам. Како ние како родители да ги учиме тие деца како да го градат односот со Бога? Ако sam dobro razumeo, imate jedno autistično dete, tako? I vi želite koga da naučite autistično dete ili vas? Аутистично дете. To dete? No, to dete ima veći odnos sa Bogom već nego mi, verujte mi. Na vama je samo da ga nalištite. On kad je na liturgiji, i svi mi kad smo na liturgiji, mi dolazimo na liturgiju i Bogu na dar nosimo svoje mane. Gospode, ja sam ti došao i imam problema, poveću se. Ne bežim od toga, ali ja sam došao i molim te da mi pomoći. Imam probleme sa ovim, ja sam čovjek grešan ili porod, ili kako god.
Pomozi mi. Bog će nas menjati. To dete, mislim, to je, ne znam, sad nazvano to stanje, taj autizam. Ali to su deca koja su lišene brige. Imaju čisto srce. Ne smeta im pamet odrasli. Nas znanje nadima, pa pametujemo mnogo, znate, pa se nešto uzdižemo mnogo, pa mi sada znamo mnogo. Oni nemaju to, imaju čisto srce. Oni rade po srcu svom. Ono što vi trebate kad je građenje odnosa Boga kroz takvog deteta, jeste samo da gradite u centru. To dete voleći vas, voleći Boga. I rašće u Bogu i opominjet će vas. Kroz život kada vi padnete, ono će prići i ono će vas podučiti. Jer ta deca ne zaboravljaju. Ona su veliki ukras ovoga sveta. Veliki ukras. Samo što je roditeljima potrebna velika snaga. I neka vam Gospod da snage, ali mi se varamo. Verujte mi, svi mi, ako mislimo da je biti roditelj lako. Skoro je bio jedan slučaj jednog sveštenika čije se dete ubilo. Nemamo mi trenutka odmora. Vi ste umorni služeći i obavljajući sve oko vaše deteta. A mi smo lako. Ne radimo sve posao. Na kraju dana roditelji ako nisu umorni od svog roditeljstva, dan su promašeni. Verujte mi, nisu bili dobri roditelji ako nisu umorni od priče, od razgovora, od propovedanja, od svađanja. Nisu dali. Meni je velika žalost i bol u srcu kada vidim decu u kolevci, decu za stolom, decu u krevecu sa tabletima i mobilnim telefonima ispred njih. Biti roditelj danas postalo je lako, roditelj male deca. Daš mu telefon i tablet, tu skače Pepa Prase, skače tamo Maša i Meda, baš te briga. Odnos ovoga života on ima samo na tom tabletu. I takvi roditelji posle itekako dolaze, itekakve probleme imaju. Jer je njima lakše da detetu daju telefon, da mu daju tablet, da daju sve to. Vidite, mi smo sad, se vraćamo sa odmora, bili smo u Grčkoj i tamo smo se dogovorili svi porodično, mislim, dogovorili, to je tata rekao tako, ali su deca nerado pristali na to. Ali su ipak pristali. Dali su svoje telefone, isključili smo telefone i odložili ih tamo u onaj sef i 7 dana nije niko koristio telefon. Bili smo jedini tu koji nisu koristili telefon. Menadžer je došao iz hotela, upoznao se s nama i odmah nam dao i bolje sobe, dao sve to kaže da 30 godina svog bavljenja tim poslom nikada nije bilo tako nešto. Zamislite koliko je to poražavajuće. Bar kad smo na odmoru. Ja sam gledao i mi smo gledali, jedini smo bili koji su za trpezom, nisu imali mobilni telefon. Koji na plaži nisu imali mobilni telefon. Došli smo da se odmorimo, došli smo da se povežemo kao porodica, da ja čujem šta moj sin misli kada se zagleda daleko ili Bogu, da on vidi koliko je zavistan posle od tog telefona, jer oni kako su rođeni, oni te telefone imaju, ja vam pričam o tim, toj deci koji imaju te telefone. On postao deo njega, on se sjedinio sa njim. I vi sada čupate to od njega. Znate, evo jedna devojčica u Užicu je se popela na zgradu i rekla da će da se ubije ako roditelji ne kupe najnoviji telefon. Ona je bila spremna da pogine za to. Mi nismo spremni za Hrista da stradamo, kako ona je bila spremna da strada za iPhone. Verujte, i to je postala velika bojka, a roditelji, ne znam, kao ono golubije bezazleno, takva jedna glupost. Decu brže bolje navikli na tablet, ne znam, pusti dete, bre, kad u toj kolevci neka gleda preko u prošlu, nebo, travu, pusti ga neka se rukicama igra, pusti ga neka čuje tvoj glas, nek se obraduje tvoj glas, a ne Pepa Prasa.
Roditelji danas olako shvataju svoje roditeljstvo. I to će nas koštati mnogo. Svi koji budemo radili sa svojom decom, moći ćemo da ubiramo plodove našeg rada. Ostali samo će, što kaže Matija Larije, on sluša jade. A roditelji nisu sigurni u to, ne umeju deci da odgovore na pitanje. Kaže, čuti, to nemo priti što ga rastavati. I mi smo veoma veliki. Nažalost, je boj ovoga veka i morat ćemo da se izborimo. Ja ne mogu da ceo svet, niko od nas, ali vi koji ste ovdje, vi promijenite to. Napravite filtere, da se dobro profiltrira sve što dođe do vaše dece, do vas, do vašeg braka. Drugačije nećemo moći da ostanemo. Jer ovaj svet udara sve jače i sve bolje. Deca ne mogu da idu u školu ako nemaju telefon. Elektronski su dnevnici. Vi ne možete da vidite ocene vaše dece u školi ako nemate telefon. Mene čerka jednom iznervira, uzeo sam telefon na nedelju dana i razreda kaže da će da dobije jedinicu ili nije radila zadatke koja na njoj poslala na Viber. Ja kažem, moje dete nema telefon, dajte zadatke u školi na papiru kako se to radila, ako mi to kaže tako ne radi. Prihvatili smo olako tu tehnologiju, postali smo zavisni od te tehnologije, ne možemo da postojimo bez nje. Saživali smo se sa njom. I to nas mnogo košta. I teško je kada vidite majku koja ceo dan na plaži mota rilsove, gledajući TikTok i Instagram, sve gluposti moguće, a na detetu ne morate pažiti. Ne sedne 5 minuta sa detetom oči u oči da kaže, sine, kako ti u školu? Sine, kako ti u školu? Da li te neko kompletira? Kako je tvoje razmišljanje o tome i tome? Pričajte sa vašom decom, iznenadit ćete se šta će vam reći. Imaš neko pitanje? Ajde, kamerman. Znači, tu oni kad napraviti sveštenici, kapani i vernici, znači, možda da sad sve imamo tjelosno. Pričaj da hoću, tako polako. Ajde, možda ćemo bolje da ne razumemo. Ovako sad, mislim, ovo sve ništa radi, liturgija, znači, ovo je Biblija, to sve, znači, što se sad vidim u osnovu duhovnici, znači, to radimo za naše spasenje, ne za večni, za život sa Hristom i sve. E sad, ovako sam braja govorio kao 3 situacije. Znači, imamo, znači, ova sa pravoslavnom i sa vernicima, znači, tu i monaški život i vernicima i mirjanima, znači, imamo nelitrpljenje, imamo kao smirenje, pa dođe do željenja spase, ako sam to dobro složio. Imamo isto i pravoslavno, koja nas garantuje spasenje. Mislim, dato je na spasenje, sad je naš izbor da će da ga uzmemo ili neće. Sad imamo treća strana, koja je u principu kao oni svi ostali ljudi šta su i svi oni drugi ne. E sad, ja prije šta sam par mjeseci sam gledao onaj film After Death, možda ste i vi pogledali. After Death se zove film. Film je nakon smrti nešto. Tako je, film je dokumentarac za ljudi što su bili neki ateisti, neki su bili sasvim drugi vere, neki nešto što su doživjeli kao smrt, a Bog ih je vratio opet nazad. Bili su par svjedočanstva, što, primjer, meni su tako naterali da ja na tome razmišljam, uopće jer, primjer, nismo sad, nevim simbol vere kaže, postoji jedna sveta saborna i apostolska crkva, preko koja mi idemo da se spasa. I da jedna jedina vjera, koja je jedna prava. Ovi što su posmrtni iskustva na svi ovih ljudi što su svedočili taj film dokumentarac, Bog ih je vratio. Jedan je bio samopica Koreanac, koji ima i posebni video za njegov što kako radio, kako je ovaj nečasno javio mu se, spasit ćeš 50.000 godina. Kako moraš to uradi, on se opet vratio, drugi je bio dobar čovjek, pa ja ništa nisam pogrešio i kako je zvao to ja sve ono. A si ga ti zakukulio. Evo poenta. Znači, nigde u ovim, gdje su Bog vratio u život, nikome Bog nije rekao budi pravoslavac. Znači, budi ona prava vjera. Jednom je rekao da je
on je bio ateist i kao neki naučnik, rekao je ljubi tvoju ženu. To mogu nekako da razumiju. Ali iz ove druge niko nije Bog rekao da bude pravoslavac. Ne bi ova vjera naš spasava. Ako ne spasava nas samo ona vera, znači ova vera šta je sa drugim verom. Kako su to način da spasenje? Mislim, to je ipak neka Božja. Samo se po konkretno, prašanje to ti nema konkretno. Pitanje je to, znači ako ne spasava samo ova pravoslavna vera, ona... To si ono mogo da ga pitaš samo. Nisi mora da bude pored vlada. Kome je toliko dato, koliko će mi se tražiti njega. Znači, nekom je dat jedan talent, neko dva, nekom je 5. Onaj koji nije u pravoslavnoj veri, on će kroz moralne vrednosti načala naslova Hrista. Jer Bog ima svoje energije. Energije Božje su ljubav, vera, nada, milostinja, dobrota i tako dalje. Sve vrline. Čineći te vrline, on će poznati Boga evanđelski. Iako ne zna kako se zove. Iako ne zna njegovo ime. Mi pravoslavci, koji smo rođeni u pravoslavnoj veri, nije dovoljno da kažemo smo dobro ljudi. Nas Gospod poziva da mi učestvujemo na liturgiji loveći hleb i vino, preparajući i jedući, konzumirajući, ispovedajući se, krstavajući se, venčavajući se i tako dalje. Od nas se mnogo više traži jer smo u tome. A od njih, pošto nisu u tome, na kraju krajeva spasenje čoveka ne može da zadobiti nikad. Spasenje dakle Bog daje. Kako? Tako što vidi naš trud. Trud. Tako što vidi našu nameru. Imaš slučaj, recimo, po nekoj definiciji ovoga sveta, čovek je prirodno rođeno ateističko biće, kome su ideje o Bogu u životu nametnute. Znači, čovek nema izvornu potrebu za Bogom, nego su mu ideje o Bogu nametnute, recimo grmi, pa to Bog se ljuti, ne znam, pada kiša, Bog plače i tako dalje. Znači, kroz te neke naturalističke hipoteze do svih ostalih. Tako danas nauka objašnjava potrebu za Bogom. Imali smo slučaj Helen Keller, koja je bila 100% invalid, da tako kažemo, nije mogla da vidi, da čuje i da priča. Znači, ona je bila totalno odsečena od sveta. Ona je osjetila da oko nje ima neko pipajući, ali niko nikada sa njom nije progovorio, niti ona sa bilo kim. Naučnici su je uzeli kao primer da na njoj ispitaju da li je čovjek prirodni rođeni ateista. Uz pomoć vibracija oni su uspostavili kontakt sa njom. Prvo pitanje bilo je da li ona veruje u Boga. Ona je rekla, ja verujem da me neko stvorio i da nešto postoji, a nisam znala da vi koristite za sebe. To u šta je verujem zove Boga. Dakle, čovjek je u stvari po prirodi bolesno, religiozno, neizlečivo biće. Nama je od Oca ostalo usađena potreba za njim. I mi tražimo taj život i odnos sa Ocem. Ako ga ne ostvarimo u njemu ličnom, kroz svetu čašu, mi ćemo ga ostvariti kroz služenje bilo kakvim drugim vrstama. I veliko B, Bog pretvorit ćemo malo B, pa će nam Bog biti pare, pa će nam Bog biti moći u bilo kakve vrste. Nešto mora čovjek da proglasi za božanstvo u svom životu. Kako god da biti. Tako je. Suma sumarum je da čovjek ima potrebu za Bogom, znači čovjek ići prema Bogu, neka će svojevoljno ići od Boga, za sve to postoji i kazna i nagrada. I na kraju krajeva nemoj sebe da opterećuješ sa takvim pitanjima, jer Bog taj koji će odlučivati. Poslednje kada mi dođemo u Carstvo nebesko jeste da mi vidimo šta je sa onim desetom. Jedni Bože da će biti sa onim, gledat ćemo sebe, škrgutat ćemo zubima, jer će to biti strašno zub, moleći samo toga da uđemo u Carstvo njegovo. Mi nismo svesni, mi mislimo da je to kao odlazak u Luna Park. Nismo svesni kakva će to sila da bude.
Znači, ta sila Božja je ogromna i ulazak u Carstvo nebesko je veliki događaj. Čovjek će da do te mere strepi da se od tog straha koji osjeti pretvara u ništavilo. Znate, tako da ono što moramo da znamo jeste da mi smo zaduženi za naš život, kao što rekao, za naš odnos sa Bogom, a onda kroz nas i ostali oko nas. To će nas Bog da pita. Ako nas uopšte pita, ja ne vjerujem da će nikog ništa da pita, da će to biti ti vamo, ti tamo. I to je to. To je to. Hvala svima, živi, zdravi,